Pa kao, i vidim da je nešto nije, znaš, jer šta ti je, jel ti se stvarno što ti, a ne kao, ne mogu ja da budem srećna kad je gledam kako ona tužna, jer ti sad zajebaš mene, ili? Ti mene zajebaš? Da. Jer koji si i ozbiljno, jer... Kaže, ne mogu vidim, ja da... Vidim, ona mi propala u radnju. Ja rekao, mislim da ti mene zajebaš. Sad ću ja još biti kriva što ja ne dam pravo na sreću. Slušaj. Ja sad ne smijem da patim na kraju ti jeva. A slušaj mi dobro, znaš na što ona spremna sad, evo glavom mi od srca, da je sfinger još da budete u dobrem odnosu kao drugarica. Nema što se da. Veruj mi da je to spremna. Ne, nema što ja radim, prošle čega sam se, prošle godine zbjela. Ona je prokomentarisala ovde, jednoj osobi znam ja šta radim, što se ponašam ovako, kad sam bila najlošija, ona je mene tad zavolala. Ona je mene tada, posljednja situacija, Mali je bila u Bošu, prenoje od mame, šta mama napolju komentariše da nije za odnos, da hoće da joj se odrekne sve te priče. I on je počeo nju, oni su počeli da provode vreme, kad se vratio, pošto su oni već kao nešto imali. I ona je tu blela sa njim, jela, flertovala sve, ja sam sve to videla, kažem, vidi ovog ološa, rekao, tu meni priča za ljubav, ali nisam imala emociju, pa nisam reagovala ovako. Ali mi bilo ono kao fazonu, koga ti bre zajebavaš, znaš? I tu bilo malo oko stola rasprava i ona namesti da bude vođa. Slušaj ti šta je ona isplanirala. I dođe i sad Bilal sedi za stolom, očekuje veliki budžet, oni treba, pa je on tražio da je pipka nešto ovo, ono, pa ona nije dala. I ona je sve čekala do tog vođstva, ona je znala i onda je došla i rekla je ovako, prvi budžet dajem, a pazi mi u svađi, u ratu, znaš ono, ja je vređam, ja sam je vređala, bre, on je ništa što sam ja njoj pričala prošle godine, ništa, kurvo, odvratna si, ne bi ti pipala, bro, nju, haos. I kaže ona, dajem osobu, dajem osobi koju volim, u kojoj sam zaljubljena, koja meni znači, koja ovo, koja ono, koja je jedina ovde u kući, smisli, znaš kakav si ima, njemu da, on njega zaboravi, on se naljuti, haos, izbor. Omiljena. On ustaje isto, misli on omiljena. Svi misle, cela kuća, ja mislim, ja omiljena. I ja ti tu posustanem, ona mi kupi pivo, sve ovo, ono, dođe, stavi crveni garnik, seksi haljina, i ja ti patim tu na seksi, ja to. Lepo ti jedna platila za sve uvrede, za sve. Ma ne, pa to su takve, kaže matere, šta ti nije ja sam duže. Kako ti čekaj filmu? Kako toliko da volira, brate? Iskreni cilj, ženo. Cilj ne bira sredstva. Da nije možda bolesno? Ma jok. A? Ma kak? Ma kak? Na meni na Evropu. A znaš što mi je neanksioznosti? Opet smo pričali s ti rekla, da ne rozum. Druže, treba živjeti s tim. Lako ću ja vas dvoje sada, jer planiram da vas jebem u zdrav mozak do juna. Da zaljubim u bebicu, da se kresnem s tom, da šta god hoćeš za viši cilj. Ali druže, treba sam leći, probuditi se, pogledati se u gledalo. E, tu je buca psih. Najviše. Tamara, ona se ljuti na kad jedno ne zagarne pred spavanje. Ona bez mene nije mogla da živi. Ti shvataš, nama svađa najveća kući, bilo što se ne došlo u pola dva. Ona se naljuti na mene kad mi dva dana nemamo seksa. Kažem, ne mogu, Aleksej je tu, ne mogu. Jebi ga, glasne smo, razumeš, dete tu spava, treba da mi se probudi. Neću, bre, da ga se vidi, razumeš? Majke mi ti kažem. To je bilo haos, ti mene ne voliš, ti se hladiš, ti gledaš drugu, ko zna kad ti odeš bez mene, kad se vidiš s drugarima, da li se vidiš, da li odeš na brzaka sa nekim, što je ona mene radila? A znaš ti koliko ja trenutno znam takvih brakova, muško-ženski? Pet. Ja sad dok pričaš ja razmišljam o zadnjih pola sata pobrajam u glavi ove što trpe iz nekih raznih razloga, više ciljeva, a vode svoje živote. Već su počele psihopatske pobjede. Sad sam ga trebala da spavam i sanjam nju kako me proganja. I sad sam se probudila, ja u tom malo sam. Smejaću joj se, kada bude to sve bilo. Onako ću ko što se ona večera sladila. Da dođemo, bez imala pardona, da se onako sladila, onako kurvinski, da kao što se ona kurvinski sladila. Tako... Dočekaj ćeš li svih 5 minuta i to je vrlo brzo, znaš? Znaš, ovako što kaže Milan, pričat ću tu sa vama, bude mi je lakše ovako kad pričam druži.
Ja sam samo doživjela da imam strah kad spavam, kad sam sanjala Dušana 3 mjeseca, isti san. Sad u beli idem, ne dozvoljavaju krici, da imam želju ovako da ga otvorim, a oni mi ne daju vukome. I ti sad hoćeš i ono vukome, jer mi nisu dali na sahrani. I to mi je ostalo podsvest. Jer sam pričao sa mojima skoro godinu dana. Zbog toga, ej, koliko sam na sebe krivila išla, ozbiljno sam imala traumu, razumeš? Ja sam put sada poslala. Ja, tebi ne mogu. Ja sam se osjetila jednom isto kad ludim ono sa MC Aleksi, ono kad je bilo u jednom trenutku. Ali ovo, sada, bebice, ja nemam kontrolu nad svojim telom. Ti znaš da ja danas nisam mogla, ne psihički, evo sad sam bila rastuna pa sam sedela tu. Fizički od tog nagona neprestalnog. Ovo sad sam imala, pa je kratko, si vidjela danas? To je na 10 minuta. Odavde me tera, a ne mučnina, nije to mučnina. Ništa. Znaš šta ti je sljedeće posle par dana? Zato sam ti rekla sutra da zoveš psihologa. Insistiraj, nek Marko tamo pita. Pređe u fizički bol, da te bole kosti, mišići, ramena, natrpa. Mene boli, ej, ovo me boli sve ovdje, ovdje. To ti je sve od psihije. Vidiš ti koje je to napeto, druže, to je ko da gumu uvatiš i razvučeš ono i tako držiš. Malo Bože. Druže, si ti normalno. Ja ti kažem, meni je ovo, bebice, večeras. Ja ne mogu da shvatim što kaže Milan. Ja imam te trenutke i ovako je gledam. Ja ne znam što ja... Znaš ono, jebote, da li sam... Ja njoj to i kad sam mi pričala kad je ona meni tražila. Da, ja sam volila Sanju. Rekla sam joj, ja sam najviše sam volila od svih devojaka Sanju. A tebe, od kad sam rešila, od kad sam se zaljubila, nisam imala nikakve osjećaje. Svidjela si mi se i sve to simpatije, vezala sam se. A onda sam se zaljubila. Odjednom kad sam te vidjela koliko se ti trudiš, ono, odjednom mi se javio taj osjećaj, ej, šta je bre, daj bre ovo da ženim, bre, ti si bre žena mog života, kako me bre voliš, odmah sam te zavolila, kako si bila problem, a sa svim tvojim manama. Ja sam znala kakav je ona, da je ona malo psihko, da ovo, da ono. To retko ko možda podnese ovo, ja sam to mogla. Jer ni ja nisam normalna, baš. Razumeš? Nego si kompenzovala za emocije i tu emocionalnu stabilnost, to je normalno. I slušaj sad ovo. Svi mi nešto trpimo zbog nečega, opet neki viši cilj. Ali, brate, ja tebi ne mogu da opišem da ja stvarno ni prema jednoj djevici ovako dobra nisam bila. Pa ja sam ovu malu pred bajkom, pazi, inače ta devojka je poznata, javna ličnost, i mama i tata, u sred kluba, pred dva pevača i jednom kompozitorom, je pljunem. Pred majkom dva predače sve, pljunim je u facu. Mene njena mama moli, prati me na taksi. Ja sam rekla nikad više, kakva sam bila prema Ružici, a bila sam klinka. Prema Sanji, šta sam Sanji sve izgovorila koju sam toliko volila. Ja sam prema niti za ovo, ja da me ne mogu dobiti. Ja sam joj rekao, nikad ovaka nisam. Rekao, ti kukaš ovdje, nikako. Ti si prašla ovdje top drugi. Niko je nije ništa rekao. Niko ništa, veruj me da niko ništa. Ona i ovo što radi svesno proračuno. Niko ništa, ja kažem tebi, niko ništa ovdje nije. Onog slepca Gruju su rastazali ovdje. Šta su mu radili, druže? Niko, on je već počela da ugodi i prvo rekao mi Jovanu. Zvala ona Jovanu. Ali isto tako... Ali to isto nije normalno. To ne je moguće. To isto tako ne sluče mi to. Ali gledaj, ti gledaj. Ti sam takim. Ja ne kažem da ona ne treba da bude sad srećna, nasmjena ili to da joj se sviđa, to sigurno. Jeste lepe dečko se. A da ti, mi pričamo nečemu kao da bilo, a moja strana za mene, za moj osjećaj, za to što je pričala pre 4 dana kao ništa. Pa rekla sam Darku na intervju da se hvali. Kad si rekla Darku na intervju, rekla meni posle intervjua došla kada je picu, nikad te neću prevariti, nikad te neću napustiti. Ovoj čubrek tu bio. Ona je držala u tom uverenju, samo je čekala pravi trenutak. Po meni nema razlike da je bila Matea, da li je ovaj momak, znači pravi trenutak da ona stupi na scenu. Sjećaš se za picu kad sam došla u kuću, najbolja pica, ono njoj je bilo krivo što ja nju nisam ponudila, ona je mislila da će ja njoj reći, ajde, moja ženo kao nekad si menu dozvodila konstantno, ali ne govori ona to da bi mene podjebavala, ona to stvarno govorila u tim trenucima, da bi se ja osjetila da ovo, da ono. Ona je od samog starta bila protiv da se bilo s kim družiš, zbližavaš. Da, da.
Ona je prvo govorila da bi ona s tobom već obavila razgovor da nije bilo Đedovića i Ša. Ja sam rekao...